Profesor dr. Branislav Tiodorović je izjavio da je Vranje na trećem mestu po broju zaraženih u Srbiji i da je potrebno da se napravi jedna analiza situacije, kao i da se na osnovu te analize donesu određene mere. Ovi lepi, tako reći, prolećni dani i ovo opuštanje na tako toplom vremenu koje nismo u januari i februari mogli da očekujemo, uticalo je da se ipak ljudi dosta opuste. Sociopsihološki to se može objasniti. Ovo dugo traje, veoma dugo, ljudima je potrebno da budu, da tako kažem, malo opušteni. Ali malo smo preterali. I pogotovo ono što se tiče zimovanja, školskog raspusta, boravka na planinama, boravka na selu i, da kažemo tako, celih porodica, mi sada imamo situaciju da nam u stvari ne oboljevaju samo oni koji su bili tamo ili samo oni koji su bili u kontaktu, nego cele porodice. Zato imamo i kod dece i u školama, mnogo manje u predškolskim ustanovama. Potrebno je preduzeti sve mere i preventivno delovati, naglasio je Tiodorović. Sad bi bilo vrlo važno da budemo svesni. Mere moraju da se poštuju, mora da ostanu još neko vreme. U poštovanje mera stvorit ćemo bolje uslove da se vakciniše što veći broj naših stanovnika, da pređemo, tako da kažem, sa tim brojem vakcinisanih sa dve doze i sa onima koji su stekli prirodni imunitet, preboljevanjem ove teške bolesti, da imamo kolektivni imunitet. U narednom periodu, naročito sada pred praznik, biće pojačane sve mere što se tiče nadzora, pre svega inspekcijskog nadzora. Sada postoje zakonski osnovi da može i komunalna policija da piše kazne i tu zaista više neće biti nikakve bolećivosti. Sastanku su prisustvovali direktorka zdravstvenog centra u Vranju, doktorka Ljiljana Antić sa saradnicima, kao i direktorka Zavoda za javno zdravlje Svetlana Stojanović, takođe sa saradnicima.